Da čekam da čujem i tebi, Milinu, koja će tim pitanje postaviti, ali pre nego što počnemo zvanično pitanje novinara, ja ću da najavim jednog momka koji je zbog nemilog događaja morao da napusti zadrugu. Nažalost, život se dešava kako s polja nama, tako i za drugarima i sa nama večeras pridružit će nam se na ovoj stolici koja je prazna. Gledaoci, mogli ste da primetite da postoji jedno prazno mesto i upravo će na to mesto sesti bivši zadrugar, a i budući Dino Dizdarević. Dino. Dobroveče, Dino. Dobroveče.